I pozdrav svima, nas u 6. epizodi Minecrafta. Ajde da igramo sa Radom. Što da nas radimo? To je moja tajna kuća. Tajna kuća za sve nas. Da mi se planirao da pravim neku plaštu. Baštu. Evo, 9 i kako mi je lepo. Ovaj neka parca da bude ovdje, bre. Gore. Tebe nema. To ja. Duša me boli, tebe nema. Moj Antonić. A? Znaš da ti biti na YouTube? Šta ću biti na YouTube? Tvoj glas. Joj, vidi šta imam. Bog te. Čukoka. Pip, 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 pip. Ma, dodi meni, dodi. Samo 2 udarca. Op. Kako pametan lik. Oha. Idemo dole, idemo dole. Evo, pratila me nešto, 15% baterije. Ju. Črp, nesretan sam jedan blok. Op. Jedna, dvije, tri, četiri. 5. More. Viš ako moj Ante mene nudi čips. Čekaj, Ante, sam da završi. Jedan od pola marki, onaj rebrasti ima. Jedan tebi, jedan meni, mora. Sad da završim, Ante, pa ću. Ovako nije žurba dok ja složim papire. Aj, jao, šta ćemo raditi? Šta treba? Treba mi ona jadna. Joj, vidiš šta ima. Kako sam sada opremljen. Što sam htio. Ja drveta nemam uopšte.
Ja njih još jednom veli, a ovo je 4. put. Koga jebi, šta ću. Ovo kad bi izgubio, Ubio bi se. ovo ću umisliti, to za muda, ne za glavno, za muda. Nisam mogu para, ajmo ugovoriti. A ovo je kudac. Sedmina. Ovo je kulića slica. Jebe, za njega je puno 2 feelinga, jebate on. Da je to dao ni pola marki. Ni začipsa bukte. Mora se šta jesti. Daj šta da jedim, daj, ovog te nemam ni za jela, nemam ni za ljeta, ni za jela, ni za kurca. Slana. I ja ću još pantoliti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ej, dite kak ste sad, još jači sam. Što sam ja otišao? A ja da beru ovu. To mi treba i ovo mi treba i nikad ne pravite željezno. Vi napravite, ja ne mislim. Jedan, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eto ga, 10. Sada će da mi... Nešto ne vidim da sneđe pošao rade. Ja ne znam šta se ovdje dešava. Eto. Pa ti vica. Taj. Opa, vidi. Ti materu laga. Da, ovo je meni fali. Još jedna i vrata. Fali mi vrata. Svrb me glavi čante. To završili smo baš. Treba mi još malo drveta. Jebem ti drvo, joj. Sad će naravno prestati. Evo, krme. Hajde. Ja napravih njivu, bog te, dok ubijem krme. Tu od vas. Neću ovo jesti. Ipak neću to da jedem. Dvije, 6. epizoda i dalje sječem rukom. Mrak pada, bog te, sad ću prestati trčat. Neće još 2 fali. Treba još praznijeti butikice. Čajmo više kako rade, vidim. Stvarno vidiš neće sad. Pa ne moraš na miške čovjek. Na ti kočni miške. Jebi ga. Vidi rođi. A rade, sjela na miš bol, te lijepo. Jebi ga. Svašta da djece. Svaki.
Koji ti jel? A ne mogu. Jel koji ti, brava? Još malo boljih od tebe. Misle da sam lud. Dobra, podstrini. Eno ga. Ja nama cijel pajdan ništa. Ima kužite vi, još vi falite ovdje jebema mater. Brš napolje. Kurva jedna. Tut. Sada ne čitam. A, bog te je. E tako. Bašća je završena. Znači, Šta radiš, kupi sjeno, jel? joj Ante. Eno ga, jebijem slomi staklo, joj, ko će se plati, joj, majko moja mila. Nemam ni feninga. Nemam ni stakla, ne feninga. Jebiš mater, vidimo u sljedećoj epizodi Minecraft, ajde da igram s Radom. I pozdrav svima, rajko se, šeirajte, komentaršte. I vidimo se.